Zdravo svima, ja sam Stormi Zajdžijan Adriju, sa nama je Vladimir Stojković Feba, potpredsednik udruženja Angeleon, koji se bavi raznim srednjevekovnim veštinama, popularnom kulturom i interesantnim hobijem poznatim kao LARP ili reenactment. Vladimire, reci nam, molim te, čime se tačno tvoje udruženje bavi, šta je ono što vi zastupate, šta je vaš fokus, koja je tradicija koju vaše udruženje neguje? Pre svega, dobroveče svima. LARP, kao što si navjela, sad je live action role play. To nam je fokus udruženja Angeleon. To je uživo igranje igre koje se zasniva kao što možete igrati igrice, recimo kao što je World of Warcraft, ali sve uživo. Bukvalno kao World of Warcraft, pošto je najpopularnija igra, ali uživo igranje. Znači, bukvalno kao što vidite na meni, ceo ovaj kostim je kao nekog svetog ratnika paladina. Znači, fokus nam je na tom LARP-u, toj interaktivnoj igri. A pored toga radimo i cosplay, to je takmičenje u imitaciji likova iz igrice i filma. I reenactment je oživljavanje srednjeg veka. Znači, sve tri, da kažem, discipline su zastupljene kod nas, ali najviše se baziramo na LARP. Kao što možete vidjeti, imamo na Gamesconu imamo i LARP zonu, Angeleon, koju možete doći da posetite, malo da se mačujemo, da se družimo, jer je poenta i našeg udruženja i moto našeg udruženja je moć leži u snazi i prijateljstva. Znači, dođite se družimo, da se zabavimo. Hvala mnogo. Da li je ovo prvi Gamescon na kome ste gosti ili ste možda bili gosti nekih prethodnih festivala, drugih Gamescona, možda imate neke svoje festivale? Također recite mi koji su vam utisci i kako vam se čini čitava atmosfera ovde i odaziv publike i slično. Pre svega moram da pohvalim Gamescon, jako mi se dopada ovde, pre svega što sam i sam igrač video igara, kažem gamer, kaže žargonski, i obožavam, iako imam 37 godina i dalje sam dete u duši, ali opet to je neki moj hobi, nešto što volim i da radim, tako da time se svi bavimo, naravno, kako dolaze na Gamescon, to je neka vrsta te neke euforije, entuzijazma, bukvalno za tim video igrama i zato i promovišemo igru, uživo igru, bukvalno kao što je LARP, a ovo je već 3. godina na Gamesconu i iz godine u godinu je sve bolji i bolji, po mom nekom mišljenju, sjajni ljudi, odlična atmosfera, fantastična energija, jako sam zadovoljan, jeste umor, prevladava sve nas, ali bukvalno ta energija, odnosno to što volimo da radimo i dalje nas motiviše da guramo dalje. Tako da svake godine Gamescon je mnogo dobar i uživam u njemu i hoću da vas pozovem na cosplay takmičenje večeras od 6 do 8 takođe, moram da napomenem. I šta si mi još pitala? Pitala sam da li možda ima još nekih sličnih festivala gde se vaš hobi može videti, da li neko može da isproba van Gamescona slične veštine, da li imate klub u kome se to može, da kažem, trenirati, da li je to i sport ujedno ili samo gluma? Jeste, evo baš bukvalno to i hoćemo da promovišemo, pošto mnogi, ja kažem klinci, a i stariji, igraju video igre koji su zatvoreni u kući igre kompjutera, a LARP kao interaktivna igra, uživo igranje igre u šumi, u prirodi, mačujete se, razvijate motoriku, trčite, trošite energiju, na neki način družite se, zabavite se i poštovanje suparnika svoga, ili nebitno drugara, prijatelja, bilo koga u principu. To je poenta priča da izvedemo ljudi iz kuća, da se igraju u prirodi, da se zabave na taj neki način. Jedan put godišnje organizujemo u Pirinskom gradu, ove godine je bila treća po redu, takozvana Igre u Mistiji, koja, da kažem, promoviše LARP kroz igru. Imamo i festivalski deo, gde ima probavanja, kažem, mačevanja, gađanje iz luka i strele i sama igra, učestvovanje u igri. Učestvovanje u igri zahteva da određeni takmičar posjeduje određeni kostim, nebitno je koji. Znači, vi možete zamislite karaktere, da hoćete budete pijanac, vitez, čarobnjak, šta god želite možete biti u toj igri. Tako da možemo i ostati u kontaktu udruženja Angeleon putem Facebooka, stranica Angeleon ili putem mog telefona isto 062-8131-581, možemo ostati u kontaktu, pa ako go bude hteo možete nam se pridružiti naravno. Tako da Igre u Mistiji sledeće godine 4. po redu, 2020. polovinom jula, najverovatnije će biti polovinom jula, 15. do 19. otprilike, traje znači par dana. Hvala mnogo i hvala na izdašnim informacijama. Ja se iskreno nadam da ćemo uspeti da posetimo Igre u Mistiji. Ja znam da ja sigurno hoću, makar kao posetilac, jer sam veliki ljubitelj popularne kulture, gaminga, a ako to mogu da radim uživo, mislim da bi mi zaista bilo jako zabavno.
Hvala mnogo, hvala na intervju.